Da li si ikada nešto uzela iz moje sobe, a da me to nisi pitala? Pa... Da li si ikada crtala i žvrkala po zidu? Zato nemam papire, pa onda sam radila. Nemaš papir, pa si onda brisala i ljubila zid. Dobrodošli svi u moj novi video i kao što vidite po naslovu i kao što vidite trenutno ovdje sa mnom su Akica i Ina, javite se. Ćao drugari, ćao drugari. Danas snimamo detektor laži. I ja ću vam postaviti neka pitanja, a vi ćete morati da odgovorite iskreno na njih. I koliko budete bile iskrene i koliko budete lagale, kazat će nam upravo ovaj detektor laži koji toliko dugo nisam imali u našem vidu ime da sam ja i zaboravila kako se koristi. Pokažete me, evo vidite. A da nam pokažete me, eto vidite. Tako da imamo tu svakako pitanje, ja sam svašta smislila. Znate, kada se upali zelena lampica, onda govorite istinu, crvena lažite, a kada se upali narandžasta, onda ste nervozni i uznemirene, niste sigurni u taj odgovor. Okej, okay, Ina je otišla do WC-a, nema veze. Uglavnom, dok je ona tamo, ja ću da vam kažem da majice, moje BFF, dugi kratak rukav, bele i crne, možete poručiti samo na sajtu www.brkisavjeta.com, kao i originalne majice sa mojim likom. Evo, tu je Ina. I konačno možemo da prijeđemo u prvu rundu ovog challenge-a. Idemo! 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 Prije prve runde da vas pitam, da li ste spremne? Da! Da! Sigurno? Da. E, ste radili meni nešto za leđa? Pa, vidjet ćemo. Aaa, detektor se već fali! Dobro, dobro. Vidjet ćemo. Hoćete paprika i mamakaze, vidite koja će prva. Da, ajde. Ajdemo, kako vidimo da paprika? Paprika i mamakaze! Ja! Paprika i mamakaze! Eto, Ina, Ina, stavila si, dobro, papir. Ajde, Darija, ko će? Ti prvo. Da. Ajde. Ajde, Darija, ti. I idemo, prvo pitanje. Stavi prstiće. Da li si ikada nešto uzela iz moje sobe, a da me to nisi pitala? Pa, da. Skloni prstiće. Da, uzela si nešto iz moje sobe, da mi nisi pitala. Laž, lažeš. Ja. Ili detektor kaže da ti lažeš. Nađe ja. Uzela si stvarno nešto iz moje sobe, a šta? Pa sjaj, na primjer, i to da se ja imam. A, sjaj si uzela, a si šminka, što se primjer onako, samo ću da uzmeš, znaš, neću ni da te pitam. Sad ja. Sad ti. Ajde, sad ćemo tebe da pitamo. Pa dobro, ovo je barem super stvar da saznam šta ste sve to radila, a da ne znam. Idemo. I evo sada ti, Ina. Da. Stavi prstiće. Znači ovako, tvoje pitanje glasi. Da li se plašiš da gledaš neki horor? Ne plašim se. Skloni. Ti se ne plašiš da gledaš horor crtani? Lažeš! Lažeš, znači ipak se plašiš. Ne plašim. A kako se to ne plašiš? Si gledala nekad neki horor crtani? Ja sam gledala Pepa Prase. I onda sam gledala krokodila, majmun veliki i gledali smo ja i Ina jednom Anabel i ona se uplašila. Molim? Nisam se uplašila, bre. Jesi. Nisam! Okej, ovo nisam znala. Sljedeći put ću da gledam šta vi gledate. I sklonit ću vam, zabranit ću vam da gledate vi te gluposti, a sada si ti na redu. Znači, ipak si se malo uplašila, dobro, nema veze. Svi se plašimo. Ja ne mogu. A što si se sad naljutila što ti detektor rekao da lažeš? Nemoj, dođi, ej, dođi. Arija, da li si spremna? Stavi prstiće. Znači, dođi da izleti lava. Kako bre lava, što pričaš? Čekaj. Arija, da li si ikada potajno rekla da si pojela ručak, a zapravo ga pljunula u kantu? Pa nisam. Znači, ti si uvek jela ručak i nikad nisi slagala mamu. Oooo, bravo, istina. Znači, nikada nisi potajno nešto pljunula da ti nije bilo lepo. Ne. Ja,
sad si ti na redu. Ina, gledaj. Jedno zanimljivo pitanje za tebe. Polako je. Ajmo stavi prstiće, tako. Da li si ikada crtala i žvrkala po zidu? Stajala sam usta i žvrkala. Znači jesi? Da. Da vidimo. Istina, ljudi, znači trebala sam da vam ubacim sliku kako Ina žvrka po zidu. Ako budem uspjela da nađem taj video, ubacit ću vam. Ina, zašto si to radila? Zato. A što? Šta si? Ajde. Zato nemam papire, pa onda sam radila. Nemaš papir, pa si onda brisala i ljubila zid sa mojim karminom. Da. I otkud je ta ideja pala na pamet? Nemo... A nećeš da vam kažeš, a? Ne. A jel si ti to namjerno uzela, Karmin, da me nisi pitala? Ne. Pitala si me kao da uzmeš? Ne. Sama si uzela? Da. I? Dobro. Okej, Ina. Prećutat ću ti sada ovo, a sada je Arija na redu. Izvoli. Ajmo, Arija. Stavi prstiće. A tvoje pitanje glasi ovako. Da li veruješ u vanzemaljce? Skoli prstiće. Istina. Kaži mi, što su to vanzemaljci? Pa. Pa šta? Šta su vanzemaljci? Ajde, nekim svojim rečima. Pa ne. Žive na planinama. Žive na planinama? Ne. O, ljudi, vanzemaljci žive na planinama. A šta oni rade tamo na planinama? Mislim, i sve mi rade. Slete, dobro, gdje, na planine? Da. I šta rade na planinama? Pa, eto, ne znam, sad. Kad neki čovjek dođe, oni ga pojure, ne znam, ja sam... Oni ga pojure, kažu mu, ćao, ja sam vanzemaljac, dobrodošao na planinu. Ne. Dobro, Akice, vanzemaljci, mislim, ne znam oni da li postoje, ja sam te pitala da li veruješ u njih. Ali dobro, tvoj odgovor mi se jako svidao. Sada je Ina na redu. Ina, da li si spremna, ej? Da! Ti jedeš te bombone, te bombonice mogu samo ako odgovoriš tačno. Arija, ti dobijaš bombonu. Ina, stavi dva prstića. Da li veruješ u babaroge? Da. Da. Da vidimo. Ina, nervozna si, jao, se plašiš li za babaroga? Da. Da, ajde još jedan da te pitam. Kaže detektor da si nervozna. Da li veruješ u babaroge? Ne. Sad ne, da vidimo. Istina, ipak ne veruješ u babaroge. A šta su babaroge to? Šta je babaroga? Ko je babaroga? Da. No, leti babaroga preko kunga, mi zaspimo. Gdje leti babaroga preko? Preko ode. Ode leti, a, svuda? Da. I kad babaroga dolazi? Kad dolazi babaroga? Ne znam. Ne znam. Pa ja te lepo pitam, kako onda možeš da ne veruješ babaroge ako ne znaš ko su one? Dobro, Ina. Neću više ne te pitam, ništa. Sada možemo da pređemo na Ariju. I evo nas, drugari, sada Arija odgovara. Stavi dva prstića, tako. Ajmo. Tvoje pitanje glasi. Da li si ikada sama sebi skratila kosu? Da vidimo. Da vidimo. Laž! Kad si skratila sama sebi kosu? Vidim da se smeškaš. Ajde, ajde. Pa možda sam samo jednom. Malo dlači su, ali dobro, sve se računa, Arija, sve se računa, tako da slagala si. Okej, nema veze, a Ina, pošto nam je otišla, sad ćemo da zovemo da se vrati, pa da vidimo neko zanimljivo pitanje za nju. Idemo! I evo naša Inica tu, naravno ništa bez bombonica. Da li si spremna, Ina, stavi dva prstića? Pa pitanje glasi, ju, Arijo. Ovako, da li si se ikada probudila sama u sred noći kad su svi spavali i igrala se sa igraškicama? Da. Da vidimo. Da vidimo. Laž.
Ti to lažeš? Ja sam u vlaku sule. Ti si igrala možda s nečim drugim ako nisu bile igračkice, aha? Nisam se igrala s igračkama, nego sam se jela sa kiše i gledala sam crtanje. Znači ti si ipak ustajala samo dok smo svi spavali, gledala crtače i jela slatkiše. Da. Koliko si to puta radila? Dva puta. Dobro, vidite, ipak je djetetko prepoznao da je nešto tu slagala. Ok, Ina, sada Aira, ti si se već pripremila. Da vidimo, čekaj. Ajmo, stavi prstiće. Da li si ikada pravila neku štetu sa Inom, a da to niko nije znao? Jesam. Sad ću mi ti objasniš to, kako vi jeste. Vidiš, evo, istina. Kako ste vi to pravila, tu štetu, da čujem? Pa jeste, jednom kad smo ja i Ina ošišale jednu lutkicu, pa smo je sakrile da vi ne vidite. Dobro, ja se nadam da niste radile ništa gore od toga. Okej, Arija, šta ja sve saznajem ovdje, bože, bože. A sada je Ina na redu. Ina, dođi ovamo. Da li si ikada namjerno plakala kako bi dobila neku igračku? Da! Hajde, skloni prstiće. Da vidimo. Ne. Laž. Ne. Detektor kaže da lažeš, a ti kažeš da si ipak plakala. A za koju igračku si plakala? Za Minijes. Za Minijes? Dobro, znači za Minijes. Okej. Okej, pošto ste nigde malo umorile, postavit ću još jedno pitanje Ari da završim ovaj challenge. I sada jedno pitanje za Akicu, uglavnom poslednje pitanje. A to je, Akice, stavi prstiće. Da li više voliš mene ili Inu? Pa mene? Da vidimo da li ti sada lažeš. Istina! Pa joj, kako si mi ti zlat. Ali... Nemoj plakati. Volimo i tebe isto najviše. Dođite. Joj, ljub. A što si se ti rasplakala? Jeli? Malo si rastužila Inu, ali dobro, ja mislim da nas ti voliš otprilike i podjednako, ali eto, možda malo više mene jer sam starija pa ti zanimljivije da se igraš sa mnom. Okej, ne znam ko je pobedio u ovom challenge-u, ali to bi bilo to što tiče ovog videa. Lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa, isto kao i na Arija Kid Channel. Vidimo se i volimo se!